Цела е нападата, се откува, па да. Откува се, опере се, ставиш на жицу. Сви со тук? Да, сви. Тебе може да не, тебе веќе плача водата. Ние се имала пуно. Е било луксуз ја да имате памперс, ала кад се ме дома. Да, па ние се пуно. Купуваме тата, али... Ние се пуно ни играчки имала, ние се добивала и... А сад видим како Кристина има и... И во лаби. Ние нешто пуно има, ала то ние било тат тако. Ние ни па тат, ние ни имала ни пари толико. Тоѓе, ја ne znam, ono, dođeš kod neke koji ima 20, ali koji ima bilo. Ono, puno sobe igračak, ono, beba, brate, šta će to, znaš? Ono, ali zato što, ono, dobiješ jednu Barbie koju sam se sredila, ono, kako da. Ja sam nikad nisam igrala sa pešnjima igračkama, sa Barbikama sam se igrala. Moja Kristina dobila sad od, dobila ovde set šminke za Barbiku i je ono vama u hotelu otvorila. A? A za Švacu? Šta? A Švaca legenda. To je naš pevač. I? Slaviša Milanović Švaca. Barbika. U, nisu njih zvali. Lice peli tamo, plaška. Pa nisu njih zvali da uđu, oni bi ušli ovde. Pozdrav njih neka dođu. A i šta, dobila je set? Set šminke i u hotel otvorila šminke. I da je meni, neću ja ju vratim. I ona uzela, dala sam ju krunu moju sa venčanja. Dala sam ju jedan balon. Igrala se tamo puno. Mnogo mi je krivo što nisam videla. Ni ja isto. Gde si bila ti? A mogla sam YouTube, nisam što pratila ništa. Ni Njanjuševu čerkicu nisam videla, ni svadbu vašu, ništa. Ja sam preplakala, ja sam preplakala. Nisam mogla dađem sebi. Kako te osjeći to? Tako, to je tako divno sve. Evo, čekam, nijem bebu. E, poradi na tome. Kad izađeš odavde, poradi na tome. Nije, nije uopšte, lep je osjećaj. Jeste malo mučnina neko vreme, možda dva meseca. Kako želim imam sina, brate. Mučnina dva meseca, posle ništa. Jeste će ti bude malo teže, znaš, kad budiš 8 meseca, pa ne možeš, vidiš stomak, ono teško. Imaš malo bolovi neki put. A porođe i to? Ja sam teski ljest. A ja sam se u... Ali ja sto žiljak. Imam tu. Kako izgleda, ja ne znam. Sad se pokažem. Čekaj. E, tu. E, to može vidjeti što je to važno preko toga, to radi, znaš sve. Da, neki put na vreme, hoće da me boli. Ali, znaš šta, kad uradiš to, možeš da mažeš, ako mažeš, hoće da se povuče dosta. A ovo sam boli me ovo, znaš. Da li ja može, ako ne može, ako sva sam može. Carski si. Carski, jedi to ujutru. Bilo je negdje 4 sata, pola, 5. A ti si već znala da će biti carski, tako ti ne... Pa da, rekla sam, da. I pola 5 je bilo, 4, pola 5, počeli bolovi. Ja stalno WC. Marko kaže šta ti je, kaže mi Marko... A jesu bolovi kao kad treba da dobiješ tako? Još jači. A ne, mislim, taj sa mnom su jači. Mnogo jači od toga. Ali taj je stil, taj stil. I ja kaže Marko, ja ne mogu, ja jedin stalno WC, ne mogu. Marko, molim te, ja izgleda se... da mi puku vodinjak, te sam tako znamo rekla. A to stvar... Kako znaš kada ti puku vodinjak? Ide voda. Ide voda? Kao filmaju. Ide stalno u WC, a ne znaš šta ti, stalno u WC ideš. Da. Pritiska beba Bešiku, isto, a i... Da, i Marko ono zove Nenad, ono došao moj zet i moja sestra. Ono došao i kolima, on tad se... Da, rođena sestra? Da. Probudio se, baš tad se probudio i ono došao. Pokupili mi, ono sam otišao za bolnicu. I čekali da se porodim 8 sati, sam bila u salu, 8 i 25 sam se porodila.